Zbog zatvaranja granica, turistička odredišta u inostranstvu ovog leta bila su nedostupna za turiste. Mnogi su se odlučili da odmor provedu u Srbiji i iskoriste ga za planinarenje. Iz Planinarskog saveza Srbije ističu da je ovih dana više ljudi na planinama nego u istom periodu prošle godine, a da su popularne destinacije Homoljske planine, Tara, Jastrebac, Zlatibor i Kopaonik. Srbija je izuzetno lepa zemlja. Mi imamo u Srbiji 200 planina i, verovali li ne, 3225 vrhova. Planinarski savez Srbije je obeležio 7500 km staza po Srbiji. Ono što je interesantno ovih dana i da ima mnogo ljudi tokom leta, to recimo su Homoljske planine. Sve više ljudi obilaze Krupajsko vrelo, Vrelo Mlave, Borski sto, Južni Kučaj. Recimo, na vodopadu Lisine, kod Despotovca, vi ne možete da nađete mesto u restoranu. Ima 15 restorana i sve je puno. Znači, ljudi iz Srbije, verovatno, zbog COVID-19, sve više otkrivaju našu lepu zemlju od Subotice pa do Vranja. Ja uvek na prvo mesto stavljam Jastrebac. Mislim da je to najlepša, najšumovitija planina u Srbiji i na Balkanu. Ali preporuka je, recimo, da se obiđe Veliki krš blizu Bora, zatim Tara je izuzetno lepa planina, blizu Ivanjice imamo Goliju i naravno nama ovde je interesantno i ko nije bio, Kopaonik je jedan masiv koji stvarno ostavlja svakog bez daha. Inače, Nacionalni dan pešačenja obeležava se 12. septembra, te iz Planinarskog saveza Srbije pozivaju sugrađane da se ovog dana pokrenu i naprave korak bliže zdravlju, jer je pešačenje od izuzetnog značaja za zdravlje i imunitet pojedinaca i kolektiva.